da se dote. Da li to srpske službe ne zanima? Ili su srpske službe toliko onemoćale da više nisu ni u stanju da rade sve ono što bi službe trebalo da rade? Ali ja odgovorno tvrdim da niko u srpskim službama bezbednosti pojma nema da je moja malenkost odlazila tamo kao zvanični gost njihova, davo izjave, intervjue, govorio tamo, nastupao nešto u ime i toj Srbije, ne u smislu da mene sad neko iz Srbije delegirao, da sam ja tamo bio posmatrač iz Srbije, skoro sam tako bio potpisivan. U krajnjem slučaju, naši dobrovoljci koji ratuju i dalje ili su doskoro ratovali, kao na primjer Dejan Berić, koji su ratovali tamo, koji su dokazano ratovali na tom, ne pričamo ovim šarlatanima, ne ovima koji su zaista tamo ratovali, kako iskustvo, recimo, Dejana Belića sa tim našim službama, slali su odavde te šarlatane, da idu tamo da ga ogovaraju, olajavaju i slično. Naravno, i to sa 2 godine zakašnjenja, ili godinu dana zakašnjenja i slično. Ljudi često preuveličavaju, valjda im je to zgodno kao nekakvo opravdanje zašto nešto ne uradimo i slično. I meni je žao kada u nečemu ne uspem. Ili kada sam propustio priliku da negde reagujem, ili kada sam propustio priliku da nešto uradim i zapitam se zašto nisam i slično, ali mislim da bar ne posežem za tim lakim opravdanjima tipa službe su me onemogućile. Ljudi, naše službe ili ne postoje, ili su potpuno u rukama političkih moćnika. U smislu da, pošto imamo 2 sukobljene struje, imali smo do skora u gradskoj vlasti, sad više nisu u istoj vlasti, znači to su Siniša Mali i Goran Vesić. Sigurno je neka služba bila upletena u to da su pisma bivše žene Siniše Malog, Marije Mali, doprla u javnost. Da sada ti ili ja, da se recimo Marija Mali obratila tebi ili meni, nikako ne bismo ti i ja uspeli da ta pisma budu objavljena u Kuriru ili ovamo, ili ovamo, gde su već sve bila. Znači, neka ozbiljnija sila je trebalo da pogura ta pisma. Izvini, samo kao simbol, baš tu gde si sedio je i Srđan Nogo kada je govorio o vešalima, ono, ne Brnobić. Znači, ja sam to pustio, nekih 10 sati ništa posebno nije. I onda u roku od 15 minuta, ne znam, gledalo je 350-400 ljudi, počelo da gleda 6-7 hiljada i onda ja odmah pogledam ono na internet. Svi mediji su jednu te istu vesti objavili. Znači, neko iz jednog centra, samo šibo, ali ja mogu da šibnem to, ali neće da pusti, neko je rekao, moraš da ga pojavi. Mislim da je to krajnji domet naše službe. Znači, da se oni bave, aha, ovi koje je regrutovao Siniša Mali, oni će da jure dokaze protiv Gorana Vesića, da ih obe, i obrnuto ovi koji je regrutovao Gorana Vesića, da jure dokaze protiv Siniše Malog, i onda kad se javi žena Siniše, bivša žena Siniše Malog, joj, sjajno, premija, objavljuj, kriju dokaze, jedan drugi, znači ovi kriju dokaze što je ovaj njihov šef lapao, gde se sve ugrađivao, koji procenat je gde sklonio i slično, i obrnuto ovi opet še, mislim da je to to. Da ne bude sada da ja ultimativno to tvrdim, ja naravno nisam nikakav stručnjak za bezbednostnu službu, ovo što je pitanje bezbednosti, ali iz mog dosadašnjeg iskustva za, evo, preko 22,5 godine novinarskog rada, a radio sam u dnevnim novinama, u redakcijama sa ogromnim, zaista, ogromnom frekvencijom, ogromnim saobraćajem i ljudi i informacija. Tvrdim odgovorno. Znači, niko ozbiljno ne razmatra delovanje srpskih službi. Nažalost, kod nas je vrlo ozbiljno delovanje stranih službi. I kad kažem stranih, prvenstveno mislim na ove okolne. Mislim na konkretno da je Beograd već 20 godina poprište ozbiljnih diplomatsko-bezbednostnih sukoba između, recimo, Zagreba i Podgorice. I mi imamo čas vlast koja je naklonjenija Zagrebu, to je Boris Tadić, a koja je onda u sukobu sa Milom Đukanovićem. Ili ipak imamo vlast kao što je Vučićeva, koja je maltene intranarizno prikačena na Mila Đukanovića. Ja recimo za taj jedan građanski deo ovih protesta mislim da uopšte nisu bili planirani da budu u protestu, nego da ih je neka hrvatska služba onako malo pospešila. Zašto? To je zanimljivo. To još niko nije izdano. Evo, pa jeste, vidim da nije niko, recimo, se niko nije zapitao zbog čega je jevrejska zajednica onako oštro reagovala na jednu manje više benignu izjavu Sergeja Trifunovića. Sergej Trifunović koji u tvojoj emisiji se nalupao onoliko, znači da Srbija zaslužila da izdaje saopštenja, Srbija mogla komotno da izdaje saopštenja njemu. Znači on na dnevnoj bazi izbacuje budalaštine. Ono što je izjavio tada,
na šta reagovala jevrejska zajednica. Kad je on rekao nešto kao ako se mi složimo oko osnovnih stvari, onda je čak i manje bitno da li neko u kući drži sliku Broza ili Nedića, ili ovoga Ljotića. Mislim, izjava možda bude nekom sporna, nije sporno. Ne kažem da sad svi treba da budu saglasni s tom izjavom, naprotiv, ali je među njegovim izjavama, među manje spornima, 100%, na to je našla da reaguje onako oštro jevrejska zajednica, on se posle izvinjavao. Pa nešto mi ne deluje baš da je čudna, da je slučajna, izvinjavam se, ta reakcija nešto mi kao isto tako ne deluje da je baš slučajno što se Gideon Grajf, inače, naravno, poznati izraelski istoričar, koliko puta oglasio potpuno spektakularnim podacima o ustaškim zločinima. Znači, kad pogledam unazad, poslednjih jedno 6 do 7 meseci, kod nas je, na primjeru Srbije, se vodila, boga mi, žestoka diplomatska ili obaveštajna bitka između Izraela i Hrvatske. Dobro, ali zato što Hrvatska radi ogromnu istoriju. Pa znamo, što nisu tamo, nego su baš ovde vodili. A to je... Znamo da je Aleksandar Vučić, ili znamo, a mogu sad da ne pričam i o tome, to bi onda opet predugo trajalo, ali opet mogu i o tome ako nekome nije, ako neko misli, ako neko sumnja ovo što pričam, ali Aleksandar Vučić je vrlo tesno povezan sa izraelskim režimom, sa Netanjahovim režimom, pogotovo u švercu oružja. Međunarodni šverc oružja, opet, mislim da se pominje već jednom kod tebe emisiji, Dilijana Gajtandžijeva, se zove bugarska novinarka koja je to istražila do tančina. Stotini i stotini diplomatskih letova koji se koriste za švercovanje oružja. Aleksandar Vučić, to sigurno i ti kao novinar znaš kao i ja, da ga izraelske PR i marketinške kompanije pripremaju, treniraju i ubeđuju. Pa Izraelce dovodio da mu reše problem Beograda na vodi i podzemnih voda i tako dalje i tako dalje. Znači, on je zaista tesno povezan, pretpostavljam jednim dijelom i preko Dodika, vratno se zato sa slizo sa Dodikom, da je povezan i sa Izraelom kao državom i sa izraelskim službama. I ne čudno ima da su izraelske službe skočile u njegovu zaštitu, i to baš udarajući ne na fašistu Boška Obradovića, i ne na tajkune Đilasa Jeremića, nego baš na ove građaniste, je li tako? Mogu da izvlačim iz kakve zaključke iz toga. Isto kao što mogu da izvlačim zaključke iz toga što kada su političari fašista Obradović i tajkuni Đilas i Jeremić ponovo iskočili u prvi plan u protestima, posle upada na RTS. Da. Znači, kako to da se taj upad na RTS dogodio baš kad je Sergej Trifunović bio van zemlje? Da, to je svima zanimljivo. I sad kako to onda da od tada su ponovo oni na čelu tih protesta, a ovi glumci ti nek se stalo nešto bune protiv njih. Znači, mi tu vidimo u stvari dva materne potpuno različite protesta. A to je sad taj sukup koja Boško... I poznajući onako što izokolo, što neposredno intelektualne kapacitete braća Trifunović, Nikole Koja, Nikola Điliška, siguran sam da oni sami ne bi nikada bili u stanju da predvode makar i deo protesta. Siguran sam. Njihov intelektualni kapacitet je to da nauče tuđe reči i da ih izdeklamaju na daskama ili pred kamerama. To je to. Da oni nešto shvataju ozbiljnije, znači, samo da kao zapali cigaretu van kadra, to je njihov domet. I da se ponaša ono kao kod tebe, mislim, kao da je neko se zafrkavao valjda u komentarima, to mi imam poznanik, neko je sipao Sergiju drogu u kokain. Znači, to je njihov domet. Da mlataja rukama, da glumi, da pozira i da priča kako voli Srbiju, ali ništa nikad ne bi uradio za Srbiju. Mnogo inače voli Srbiju, samo bi pustio da nas sve pobiju. Dobro, imaš humanitarni rad, ipak je njegov ono što radi... A to nije vezano za rodoljublje. Dobro, to je odbrano. Humanitarni rad može da ima... Čekaj. Ne, ali kad tako kaže... Ja nisam rekao da je Sergej Trifunović antihumanitarac. Ja sam rekao samo da je laž da on voli Srbiju. A to što on možda nekom Srbinu u životu pomogao, nije mu pomogao zbog toga što je taj neko Srbin i zašto je srpski rodoljub. Nije ništa pomogao državi Srbiji. Tamo gde je ona bila ugrožena ili nije ništa pomogao srpskom etnosu. Tamo gde je srpski etnos bio ugrožen kao srpski. To što je neko dete ugroženo poskupio pare, svaka mu čast. Nije. Ja mu to ne uzimam. To u redu, svaka mu čast. Na različiti način, nevezano Srbi. Neko će na ovaj, neko će na drugi način da pomogne državi. Ne može svako da pomogne. Čekaj, Dejan, ali nisam pričao o tome. Ne mora svako da pomaže, ne mora svako ni u rov. Dobro, ne, on ima političku konotaciju. Ali izvini, kako neko ko voli Srbiju može da bude protiv onih koji su u rovu branili Srbiju?
zaslepljenost. A koja je to zaslepljenost? Kako onda neko toliko zaslepljen možda voli se? A koja je to ideologija koja je toliko zaslepi? Koja je to ideologija? A koja je ideologija to? Pa, samo mi reci koja, evo. To svima. Koja, koja ideologija te navede? Postoji ideološka zaslepljenost. Daću ti najbanalniji, na primjer, primjer. Evo, moj deda, mislim, to je ljudska priča. Deda posle 45. on bio u partizanima, sticim okolnosti, ajde, desilo se, bio u Ozni do 47. kad je vidio da treba da komšije domaćine da svoje hapsi zbog ove prinudne kolektivizacije i otkupa, čovek došao i da otkaz Ozni, za malo da izgubi život zbog toga. Ali čovek je bio otprilike verovao to za dve godine, pa kad je shvatio, on je radio od crte, srca pogrešno, ne, govorim pogrešno stvar, pa kad si životno... Ali nismo pričali o tome. Ja te pitam ovako, kakva vrsta ideološke zaslepljenosti može da te navede, tebi ili bilo koga, da mrziš ili da otežava ili da zagorčava život onima koji su u rovu branili srpstvo? Zato što misliš da je drugačije i treba da se brani. Ja ih ne branim, ja se smatruju da treba da se uđe sa vojskom. Ja ti zato kažem, ajde sad to što si rekao da primenimo na porodicu. Ako neko krene da bije članove tvoje porodice, da li bi ti mislio da treba drugačije da ih brani? Ne, neko bi morao da ih fizički zaštitiš. A pazi, neko bi... Ili bi pozvao neko ko hoće fizički zaštitiš. A ne, neko, pazi. Ja bi fizički, ali ima neko kao monah i sve, pokušao bi, to ti ono Isusovo, okreni desni obraz. Pokušaj na neki... Mama, čak bi monasiju tu, pa gledao si, pa čak i monasiju trče i neće da ga ne udari, ali ostane da ga fizički zaštiti. A go, oni su mislili da treba, govorim o ideološkoj zastupljenju, mislili su da će najbolji... I da li će taj monah da osuđuje ono koje je fizički zaštitio? Naravno da neće. Govorim o tome... Pa samo mi reci, koja je to zastupnost? Nema tu ideološke zastupnosti, Dejane. A ima, zato postoji reč budala. Ne možeš izdaju da opravdaš budalom. A nije, ima... Od kad je sveta i veka, Dejane, od kad je sveta i veka, izdajnici su izdajni. Onaj ko mrzi sopstvenu zemlju, onaj ko mrzi ljude koji su branili svoju zemlju, taj je izdajnik. Govorim da... Ko ti aplaudiraš, presudi, kažeš, to sad ne biti onda se ti slažu sa Karadžićima ili ne. A kako možda opudiraš presude Karadžiću, jer naravno to nije samo presuda Karadžiću. Karadžić je simbol, zajedno sa Mladićem, inače su Karadžić i Mladić bili u ozbiljnom međusobnom sukobu. Ali postoji jedna tačka gde se oni spajaju. Njih dvojica su simbol borbe naroda u Republici Srpskoj za glavu na ramenima. Naravno, da nik nije bilo... Taj narod je preživao mnogo teže stvari nego Sergej Trifunović ili ti ili ja što trpimo u ovom režimu. Mnogo teže stvari. Oni su prošli NDH, njima je živo sećanje na NDH. I naravno da oni kad se pojavi nekakav Franjo Tuđman ili Stjepan Mesić koji vidim da je heroj ne znam danas neke građanske Srbije. Stjepan Mesić koji izjavi i kaže Hrvatska je pobedila i 41. i 45. E, govorim, odlično si dao ideološku. E sad znači, kada se povampiruju ustaštvo 89. 91. 92. Hanđar divizija, povampiruju sećanje na Hanđar diviziju i slično. Ubijaju Nikolu Gardovića, shvate to. Šta će da radi taj narod? Da čeka, da pregovara. Pa da im na pamet. I sad će onda jedan Sergej Trifunović ili niko ili Aleksandar Vučić da je presuđio njima koji su se borali. Kako ih nije sramota te ljudi? I reci im, molite, koja je to ideološka? To nema veze s ideološkom zaslepljenošću. Kao što ne može ideološka zaslepljenost da bude podržavati gej paradu. To nema veze s ideološkom zaslepljenošću. To je kršenje zakona. Ja ne mogu da vedem da je ljudima... Ne, to si deo objasni prošlo. A ne znam kako je ljudima... Kako nikoga ne dotiče. Što je moje pravo na slobodno kretanje ugroženo zbog njihova gej parade. Pa ljudi, to je nenormalno. To je nenormalno. Da niko ne raspalja o tvom, mom, njegovom, bilo čim ugroženom pravu na slobodu kretanja. Nego svi raspalja o njihovom pravu da paradiraju. U redu paradira, ali nema meni da ograničeš kretanje. Okoliko, i to onda dolazimo do toga šta je javni prostor. I onda da vidimo šta oni tražu uopšte. Izvini da te pitam, jel ti znaš da je ikome uskraćeno pravo da sklapa brak? Ja ne znam. Samo što, to što oni hoće da je brak, to nije brak. E da, to se slažem. Ne mogu Marko i Petar da sklope brak. Mogu Marko i Jelena. Ili, ne znam, Miljana i Petar. A ne mogu Marko i Petar. To se onda ne zove brak. Oni hoće da promene definiciju braka. To se slažem s tobom. To je nasilje kako oni to rade. I sad to oni kao, ne, to je pitanje nečijih prava. Čijih bre prava? Hiljadama godina postoji brak kao institucija.
I u redu, ti možda kažeš neko je za promenu, hoće da ta institucija danas znači nešto drugo. U redu, to je legitimno pravo. Traži onda to. Nemoj da sprovodiš to na silu. Nemoj da sprovodiš to nasiljem nad većinom. Ako hoćeš da ubediš tu većinu, da brak od sad treba da znači nešto deseto, u redu, vodi kampanju. Ja se neću složiti s tim, ti se neću složiti. Ali pravo je nekoga da vodi kampanju. Ali nemoj da propagira to, da zastupa tu ideju. Ali nemoj sprovoditi nasilje. Nemoj meni, nemaš pravo da sprovodiš tu ideju nasilja. E sad, kao što ideja braka koja je stara hiljadama godina, ideja porodice, pa neko hoće da je ovako ponizio, besmisli i krivotvori. Isto tako, od kad je sveta i veka, zna se šta je izdaja. I ne može izdaja da se pravda ideološkom zaslepljenošću. Ako je neko ideološki zaslepljen, on je izdani. Ali ki bija da je odnikao iz toga čužba, je bio proterivan. Ne ga neko pravda kaže ideološki zaslepljen. Jok, brad, marš napolje iz grada, je li tako? Su ga proterivali i Atina i Sparta. Evo ti najbolji primjer, vraćam se opet na se. On je sam rekao, preko majke potiče iz porodice koja je, ne znam, par desetina ljudi su stradali od ustaša. A nema drugi način nego ideološka zastrepljenost da ti posle toga ne osjetiš se ugroženi zbog ubistva srpskog svata. O tome pričam. Mene zanima da li on došao do svog izdajničkog zaključka iz nekakve ideološke zastrepljenosti kako on već sve to pravlja. To je izdaja. On je pljunuo na te svoje pretke. Nisam ja pljunuo na svoje pretke, što kažem da je njegov stav izdajnički. On je pljunuo na svoje pretke ono trenutka kad je aplaudirao presudi Radovanu Karadžiću. I mnogo puta kad je nosio majicu Jovana Divljaka. Ja govorim samo o tome da ono isto... Pa ja nemam priliku da polemiša s njim jer me blokira čak i na Twitteru. Ne bi smeo sigurno sedne preko puta mene u bilo kakvoj raspravi. Ok, nevezeno ovdje je simbolika čisto. Da ne misli, ja uzeo sam kao prema, ali nije to lično nešto se... Ja čisto tvrdim, to je moj stav, imaš li svoj stav, da ljudi često izdaju, najčešće izdaju čine iz budalastih razloga zato što ideološki zastupaju. Ne, nije to pravdanje. Na zašto? Čak i da si u pravu? Ne, nije opravdanje. Čak i ja ne vjerujem inače da si u pravu. Da, zašto? Zato što smatram da je malo ljudi sposobno da budu bitange, da je to možda 10%, a da 90% su budale. Ali je 100% ljudi sposobno da budu kukavice. Da, slažem. Mnogi izdaju iz kukavičluka. Slažem, a to je to... Pa to nije opravdanje. Da li će on onda da se... Nije moje opravdanje, ja samo... Da li će onda taj neko da taj kukavičluk prikriva nekakvim ideološkim zakonima i slično? Pravo si, to nije opravdanje, to je samo opis. Moja porodica je zaista, i sa očevi sa majčine strane, pogotovo sa majčine, prilično postradala od komunista. Prilično postradala od Broza vlasti. Inače, razdajem, znači, titoizam i komunizam nisu isto. Da, slažem se. Ali ja ne mogu da poreknem da je zaista mnogo ljudi bilo časnih u tim partizanima. Pa i kasnije kroz te ustanove, nakarane kakve su bile, su neke generacije odrastale u tom sistemu, nakarane kakav je bio. Pa su neki ljudi ispali časni, pošteni i obrazovani i sposobni i voljni da rade u korist države u tom sistemu. Mnogi možda su bili takvi. Što sada treba da iz nekakve ideološke zaslepljenosti da sve to potiram? Ne. Znači, ja koji sam, ne mogu sebe da opišem antikomunista, mislim da je antikomunizam jednako štetan kao i komunizam, da budem iskren, ali ja koji komunističku jednu molekul nemam u sebi. Ali neću nikad zahtevati od nekoga da ima prema tome, prema tom razdoblju naše istorije, isti stav kao i ja. Moram da imam vrednostni sud isti prema dekretu Raspopa, kako beš ovaj što je zabranjivo, dekret što je donao Zečević je da vome, i prema Ustavu 74. Tu ne mogu da se složim sa ikim koji ima rodoljubive osjećanje. Međutim, što će nekome da bude simpatičnije levičarske ideje nego moje, meni je to prihvatljivo. Što će nekome da bude simpatičniji, ja mu se možda, na primjer, ne slažem ništa sa Nikolasom Madurom u ideološkom slučaju. Možda on čovjek levičar, ateista, možda marksista, ne znam. Ne poznajem dovoljno, naziramo, nagledam, ne poznajem dovoljno. Ali on zaslužuje moju podršku zbog toga što je on izabrani predsednik Venecuele, koga Amerika pokušava da svrgne sa vlasti nezakonitim načinima. Pritom, taj isti Nikolas Maduro je nastavljač politike Huga Čaveza, koji je on onoliko puta se zalagao za Kosovo kao deo srpske teritorije. Znači, imam i taj obavezu da podržavam Venecuelu i sve,
Ali i čak i da nikad ništa nisu, evo Sirija, ne znam kako se Sirija uopšte izjašnjavala, nije priznala Kosovo, naravno, ali ne znam kako se uopšte Asad al-Sikad izjašnjavao Kosovu. Ali naravno da osjećam kao svoju obavez, kao intelektualno biće, da podržavam legalan režim Bašara al-Asada. I svaka čast svakome koji je pomogao da taj režim opstane na vlast. Jer je to izraz volje sirijskog naroda. Čak i ako nije najdemokratskiji način na koji je došao Asad ili bilo ko na vlast, ali je sigurno to više izraz volje sirijskog naroda nego oni koji stavili da dođu na vlast uz pomoć francuskih, američkih i engleskih bombardera. Tako da, nego šta ću nego da podržavam vlast u Siriji ili vlast u Venecueli ili ne znam, ili u krajnjem slučaju, evo, ustanike u Donbasu, koji su opet pa izraz volje tamošnji narod. Pošto, da ne otvaram sad i taj front, mogo bih, ali onda bi opet predugo trajalo. Znači, ne može se ideološkom zaslepljenošću pravdati nemoral. Niko nema pravo da bude nemoralan zbog toga što je ideološki zaslepljen. Ja ne pravdam, ja samo opisujem. Znači, to što priča Nikola Sergej Trifunović, Aleksandar Vučić, to je nemoralno. Aleksandar Vučić, inače, samo da kažem, često sad ovde se zaboravlja. Pošto Aleksandar Vučić nevoljno prebacuje svojim kritičarima kako oni nešto rade protiv Srba na Kosovu i samo Kosovo. Aleksandar Vučić je ovde u našoj javnosti u najmanje dva navrata izjavljivao da on posjeduje neka straobalna saznanja o bombaškom napadu na kafić Panda u Peći 1998. godine. Da. Kako ga nije sramota da posle toga, prvo skandalozno je to što je izjavljivo. Skandalozno je to što je posle toga očutao, što je ostao nedorečen namerno da bi izazivao konfuziju i zabunu u našoj javnosti. I on posle toga nekome da priča, vi ne razmišljate kao Srbima s Kosovu, sram da ga bude, njega i sve njegove ove poklonike i klimoglavce.